znam šta će se sobo, dosadno mi kući, sedim s malom bebom, ne znam šta da radim, imam para, ne znam gde da ih potrošim, pa kažem sebi, aj ti jebice kod psihologa, pa časti sebe malo, pa popi neku čašicu. Pa to nije fair igra, Radovane. Pa nije fair, ako čemu kurva poštenija. Svaka žena stručna je u mom slučaju.